Kao što je opšte poznato, cilj svakog Rotary kluba je humanitarni rad i da se uradi nešto za zajednicu gde Rotary klub pripada. U isto vreme to je održavanje takođe kontakata sa klubovima iz naših distrikta, iz susednih distrikta, zajedničkih sastanaka i imamo sastanke sa određenim tematskim predavanjima svakog utorka gde se trudimo da nađemo gosta koji govori o nečemu iz svoje profesije, o nekim aktuelnostima u gradu i tako dalje i tako dalje. Interesantno je da je pred novu godinu ukazala se potreba jedne osnovne škole u gradu da im se pomogne u funkcionisanju izdvojenog odeljenja. U pitanju je osnovna škola 8. septembar, škola u Sukovu. Tako je. Hajde da kažemo šta je tu urađeno i to je nekako bilo nesvakidašnje. Obično budu ili paketići ili neke donacije, a ovoga puta su oni hteli da se pomogne pomoćnom osoblju, tako? Tako je. Pa evo ovako, desilo se da, da smo mi došli na ideju da pitamo šta bi njima najviše trebalo, ali u isto vreme potpuno, znači, nesinhronizovano i javno preduzeće Komunalac i Elektrodistribucija, mislim da je bila, su se ponudili da srede školsko dvorište u jednoj meri, znači da se ono betonira, da se kupe koševi, o čemu smo mi isto razmišljali. I kada smo se obratili direktoru, on je rekao da to što smo mi mislili, već su se javili, znači, javno preduzeće Komunalac i Elektrodistribucija, i on je rekao da imaju problem sa sečenjem ogrevnog drveta i da nemaju odgovarajuću motornu testeru, da se praktično pozajemljuju po selu i tako dalje, jer je to seoska škola. Tom priliku im je čak rekao da je to jedna od retkih seoskih škola koja u narednom periodu očekuje povećanje broja đaka. Nije to neko veliko povećanje, znači nekoliko deteta treba da dođe, ali je prava raritet za seoske škole da svi kažu smanjenje do praktično gašenja. Ovdje imamo slučaj da bi bilo, da kažem, povećanje đaka, tako da smo se mi dogovorili, imali smo jedan druženje sa Rotary klubovima iz Sofije, Rotary klubom Balkan i Rotary klubom Vitoša i Sofije, i mi smo skupili novac i kupili odgovarajuću motornu testeru koju smo, znači, njima poklonili, znači, što im očigledno mnogo znači. Poveli smo, znači, pomoćnog radnika koji je odabrao to što treba, ipak tu treba neka profesionalna testera, i recimo škola je pred novu godinu praktično sredila dvorište, dobili su ovo što im kažu jako znači, i za tu školu je to bitno zato što su ta deca malo udaljena od grada i svoje vreme uglavnom provode u tom školskom dvorištu. Tako da, eto, učinili smo nešto što je na kraju krajeva i svrha postojanja Rotarija.